Pošto vi ovaj imate neke ideje koje su samo vaše ideje i slabo nekako pristajete na neku saradnju u širem smislu, onda nećete da se snimate, nećete da mnogo razmišljate o temama, suviše ste fokusirani samo na neke teme koje nisu naša tema, uslovno rečeno. Evo onda da, ajde da ispoštujemo nešto od toga, pa da na YouTube postavimo jedan prilog koji se kasnije može koristiti i za namene Aleksinog foruma i za namene Snežine neke web stranice.